Dragi roditelji, želeli bismo da se zahvalimo što ste došli da uveličate ovu našu malu priredbu. U narednih pola sata pokušajte da budete deca isto kao i mi. Zaboravite na trenutak sve svoje probleme koje vam život nosi. A mi, deca, opet žurimo da porastemo do neba, do zvezda, da krupnim koracima uđemo u svet odrasta. Na kraju smo drugog razreda, ponosni na sve što smo postigli i hitamo u novi stari razred. Uz par skečeva i recitala pokušat ćemo da vas razveselimo i učinimo srećnim. Pa da krenemo! Veseli smo sada svi, vredni i uporni, bit ćemo mi.
domaći iz matematike. Ja jesam. Nisam uspio da rešim sve zadatke. Ja nisam stigao, pa ćete li mi dati da prepišem? Evo ti moja sveska. Šta to prepisuješ? Ne pričam. Još kako me se tiče? A, Matiš prepisuješ. E, baš ću te reći, učiteljica. Tuži, baba, ja. Ako sam ja tuži, baba, ti si neznalica. Nisam neznalica, nisam stigao da uradim domaći. Imali smo juče problem u kući, pa svi puhi sve, pa nam je vara popravimo stan. Sve nam su majstori popravljali, a tek kasno da će to brošiti. Ne, verujem ti, ipak si neznalica. Kako možeš tako da razgovaraš sa njim? To nije lepo. Umesto da svi pomažemo i razumemo jedni drugi, ti mu se još i rugaš. Tako je, važno je upravo. Što si došla da mi smetaš? Idi do tvoje drugarice. Idem. Takvim kao što ste vi, ni ne treba da se druži. Uopšte mi se ne sviđa, stano zaba da nosi jer nije me. Dobar dan, deco. Dobar dan. Pre nego što počnemo novu lekciju, kažite mi da ste svi uradili domaći. Jesmo. Novak nije. Otkud ti znaš da nije? Ispitala sam ga i utvrdila da je prepisao od Maje. On je neznalica. Jasno, pazi šta govoriš. Govorim istinu. Molim vas, učiteljice, ne slušajte je. Imali smo problem u kući juče, komšije kupi cev, voda nam je poplavila stan i majstori su kasno završili. Nisam mogu da uradim domaće kod kuće. Novač, u redu je, razgovarat ćemo posle časa. Nego ja imam nešto važno da vam kažem. Prvo, jasno, izvini se Novakom. Zašto da mu se izvinim? Zato što si mu rekla ružnu reč. Hajde, jasno, nećemo ceo dan da te čekamo. Izvini, Novačke. Tako, drago deco, zapamtite jednu bitnu stvar. Lepo je reći gvozdena vrata otvara. Trudite se da uvek budete jasni, glasni i razgovorni. I da to bude u skladu sa vašim dobrim vaspitanjem. Zamislite da neko za vas kaže, vidi kako su ga roditelji vaspitali. Govorenje ružnih reči može da preraste u bolest. U bolest koja se teško leči. Ružno je pisati ružne reči, a naročito po zidu škole. Trebamo drugima da se obraćamo ljubavno, tada će i drugi ljudi biti prema nama ljubavno. Jeste, kako je naš pesnik rekao. Ko bistar potok tecite, lepu reč svakome recite. A sada skeruš, nedelja ću soći. Glancaj, briši, zdravo rasti, zdravo diš. Čuvaj vazduh, cveće vodu, voli život i prirodu. Čisti ruke, zube lice, čisti kuće i ulice, čisti škole i gradišta, djaci, bebe, obdaništa. Oh, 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 ko je danas uredan? Mogu da vam pomognu? Ni makar, ne medaj, da se nisi pomedio. Pa moram na čas. Ne, prvo moraš pojesti burek. Ali... Nema ali! Pogledaj, sam si se umastio. Pa nije to ništa, gledajte. Pa dobro, Slavka, zar za to služi Luka? Pa što mogu kad nemam maramicu? Nemaš maramicu? A zašto Slavku mu sad? Pa da sam kupio maramicu, ne bi mogla burek. Pa gde je tu briga o čistoći? Ujde, kakve je bilo brige? Dugo sam se dvoumio između maravice i breka. I? Kao što vidiš, burek je povedio. Ti, a da li ti znaš, Lavko Brnjaku, da je ovo nedelja čistoće? Nedelja čistoće? Nisam znao. E pa kad nisi znao, evo ti maravice pa nam se prihvala. Hvala. I doviđena. Hej, gde si krenula? Kući. Logično. A zašto? Nisam znao da je nedelja, pa ću doći u ponedeljak. Ajde.
sledi ples divna. Thank you.
napred, leva nazad, digni šešir, spusti štap. Desna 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 napred, leva nazad, valce, valce, igram ja. Desna napred, leva nazad, valce, valce, igram ja. Desna napred, leva nazad, valce, valce, igram ja. Desna napred, leva nazad, valce, igram ja. A sada skeč
Yeah.
Marijana, izvinite što sam malo zaljuljala broš. Dobro. A šta ćeš ti ovde? Čuo sam da se možda se borite sa sedmoglavim čudovištem. Ne verujem da će ti to ići, jer ne znam da li moji gusari imaju pamet. Mogu ja da ti pomognem i proverim imaju li pamet. Super! Svi gusari ovamo! Ovo je morska sirena. Ona će proveriti imamo li pamet. Odgovarajte na njena pitanja. Da, kapetane! Recite vi meni, koliko je sto i sto? Dva sto! Dobro. A kad na palavi imate dva galeba i jednu uhvatite, koliko ostaje? Nijedan! Kapitane, ovi momci imaju pameti. Blago meni kad imam tako pametne gusare, ali kako će to pobediti čudovište? Gladi se s njim da se pametni od njega. Kako da se gladim? Postavim mu neka pitanja. A šta ako izgubim? Potrudi se da budeš pametniji. Sad mi je mnogo lakše da nastavim put. Želim ti uspeha. Želim ti uspeha da ga pobediš, jer on pravi velike probleme. Gusari moji, blago meni kad imam tako pametne gusare. I nemojte da se bijete. Diži sidro. Nastavljamo put. Kapetane, evo neke flaše. Šta ima u njoj? Da nema ruma. Nema. Onda je baci. Ali kapetane, ovdje ima neko pismo. Super! Dobili smo pismo! Pročitaj mi da vidim šta piše u njemu. Ovde kaže, dragi kapetan, ako želite da pobedite sedmoglavo čudovište, postavite mu ova pitanja. Brzo, brzo! Daj mi to pismo! Sigurno je od sirene. Ona brzo šalje pismo. Idem u kabinu da ih proverim. Kako li su to pitanja? Ne znam, pa nije li ih rekao. A koje su to teška pitanja za čudovište? Kad bi mene neko pitao zašto galeb može da pojede ribu, a riba njega ne može, ja ne znam. Pa ti nisi čudovište! Jao, šta je on? To je čudovište! Kapetane, kapetane! Smirite se, ja sam ispred vas i nemojte da se bojite. Šta tražiš ovde, pacove? Došao sam da vidim šta me u tih tvojih sedam glava guštaru jedan. Imam svakoj sedam puta više nego u tvojoj. Kladim se da nema. Kladim se da imam. Kladim se u svoju gusarsku glavu da nema. Kladim se u svih svojih sedam glava da imam. Dobro se mogli. Postavit ću ti pitanje. Ako ne odgovoriš tačno, ode ti svih sedam glava. Bravo, kapetane! Hajde, pitanje. Reci ti meni. Šta je najlepše na svetu? Ne znam, kapetane, sedi nem u glavu. Znaš li ili ne znaš? Znam. Najlepše na svetu je... Ne znam, kapetane! Znaš li ili ne znaš? Ne znam. Daj glavu. Imam je šest glava, a ti samo jedna. Ostavi drugu. Reci ti meni, šta je najjače na svetu? Najjače na svetu je slon. Jao, pogodio je! To ti je neko rekao? Niko mi nije rekao. Daj glavu. Čekaj malo. Daj glavu. Pogrešio si. Od jednog slona jača su dva slona. Bravo! Da, još jednu glavu. Pita još nešto. Reci ti meni, šta je najslađe na svetu? Najslađe na svetu je bundevino seme. Ha, ha, ha! E, baš ti glup, već me nerviraš. Poseći ću ti sve glave. Evo kapetana sa svojim gusarima, želim im da im dam medalju za hrabrost.
Hoćeš li da mi pomogneš? Hoću, evo je. Dobar dan, dragi. Dobar dan, kapetane, i hvala što ste pobedili se mnogo ovo čudovište i spasili moga princa. Da li ste ga vidjeli na moru? Vidao sam princa, uskoro će se vratiti. Baš sam srećna. Dragi kapetane, hoćete li da se svojim gusarima uđete u dvor da svi zajedno proslavimo pobedu? Hvala vam na pozivu, ali mi moramo brzo da se vratimo na more, jer nas čekaju i druge obaveze. Doviđenja. Sačekajte da vam damo poklon. Sada ćemo svi zajedno odigrati jedan plis. Ne znam da je to što.